Muzika u videoklipovima je podjednako važna, ako čak ne i važnija od samog sadržaja klipa. Muzika može da vaše gledaoce uvuče u određeno raspoloženje, da im akcentuje neke stvari, da ih usmeri u određenom pravcu. Sa muzikom vaši klipovi dobijaju i na većoj vrednosti, većoj produkcionoj vrednosti. Međutim, veliki problem sa muzikom je taj što je jako teško pronaći i to što se većina muzike plaća. I to je za većinu kreatora veliki problem. Postoje servisi kao na primjer Audioblocks koji ja koristim da imate neograničenu muziku i zvučne efekte za nekih, ja mislim, stotinak dolara godišnje. Međutim, ono što većina ljudi ne zna da Facebook posjeduje takođe biblioteku i muzike i efekata koje možete koristiti potpuno besplatno. Ajde da pogledamo gde se oni nalaze. Znači, kad uđete na vašu Facebook stranicu, idete u Publishing Tools i u Publishing Toolsu postoji jedna nova stvar koja se zove Sound Collection. Kada kliknemo na Sound Collection, otvara nam novi prozor gde možemo da pretražujemo ili umetnike, ili pesme, ili po modu, odnosno žanru kojim pripada i tempu i tako dalje. Znači, pored ovih klasičnih pesama koje možete koristiti, postoji i zvučni efekti. Zvučni efekti su jako korisni ako želite da na još neki način pojačate ono što se dešava na videu. Ono što je jako važno da obratite pažnju, ovaj Sound Collection možete koristiti samo za videe na Facebooku. Znači, nije dozvoljeno da koristite Sound Collection video i da ga koristite na YouTube ili da ga koristite na nekoj drugoj mreži ili za bilo koje druge potrebe. Znači, velika je prednost to što možete besplatno koristiti muziku i što postoji zaista veliki izbor i muzike i efekata, ali je negde rezervisano samo za Facebook, što je negde opet i normalno jer Facebook to finansira. Ja sam siguran da će Facebook u budućnosti još više raditi da postoji još veći izbor muzike i zvučnih efekata. Ovo je neki početak, ali sad, kao što sam rekao, ima zaista, zaista puno stvari. To bi bilo to, vidimo se ponovo sledećeg četvrtka. Zašto sam teo da kažem sledeći četvrtak? Mislim, zašto je tagovanje išlo četvrtkom. Znači, vidimo se ponovo sutra, a do tada ja idem da se lečim. Pozdrav!